i moderne tehnologije su neminovno oblikovali dečiji svet nekako. Da li mislite, šta mislite, kako je to oblikovano i da li mislite da je sve to nekako moguće inkorporirati u književnost i njihov doživljaj književnosti? Navesti ih da više čitaju. Da možete sve tri. Pa jeste, zato što je to njihova realnost. Oni, mlađe generacije od nas, mislim i mi smo mlade, ali i mlađe generacije, one odrastaju uz moderne tehnologije i one moderne tehnologije poznaju bolje nego što ćemo ih mi ikada poznavati. Sa jedne strane, to je njihov svijet i oni vole i žele i čitaju o takvim stvarima. Problem nastane kad oni nemaju prostora da govore o tim knjigama o kojima čitaju. Sad, škola donekle može da pruži u vidu nekih vannastavnih aktivnosti, ali škola ima svoju vaspitno-obrazovnu ulogu koju prosto treba da se ispoštuje i treba da postoje drugi mehanizmi, odnosno drugi prostori gde oni mogu da govore o toj književnosti koju oni čitaju. Sa jedne strane, internet može biti taj prostor, u vidu oni mogu imati svoje blogove, ja kad sam bila mlađa, tad su bili popularni forumi, a sada je to Instagram, najviše Instagram, gde oni dele knjige koje su čitali, dele svoje utiske, takođe postoje sajtovi za koje oni mogu da pišu recenzije knjiga koje oni čitaju. Takve stvari treba podržati i treba imati razumevanje da oni o tome žele da govore, a ne samo o nekim knjigama koje su prosto u školskoj lektiri. Pa sami tim su obavezni i su zanimljive, po default. Da, nešto što se mora. Da. Ja bih zamolila da sada Bojana da pročita još jednu knjigu.